Kao i svake godine, Lola i Mila su otišle na nekoliko dana u posetu svojim rođakama. Jedva čekam da stignemo, pa da se igramo štafetnih igara! Jej! I kao i svake godine, čim su stigle, organizovali su se mali klan. Idemo, Ksenija. Nećemo valjda da se družimo sa ovim klinkama. E pa nismo ni htjele u vaš klub velikih bezobraznica. Jel' tako, Matea? Tako je, Mila. Mila i Matea su naravno više od svega želele upravo to, da se druže. Ali šta je tu je? Možemo mi i bez njih. Šta misliš, šta one sada rade? Pričaju o nama, šta drugo? I onda mi je Aleksa rekao ćao. I ja sam onda njemu rekla ćao. Ali ne kao obično ćao, nego ono ćao, ćao. Sigurno žele da se igraju sa nama. I onda me je Aleksa pozvao na sladoled. Ma nije moguće. Da, da, sigurno su u dilemi kako da nas pridobiju. I sad sam u dilemi da li da mu pošaljem razglednicu ili ne. Ej, a da odemo da vidimo. Mislim da treba da pošalješ Aci razglednicu. Nje, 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 Lola ima dečka, Lola ima dečka. Ksenija, one su nas prisluškivale. E, ovo znači rat. Šta je to? Šta se to čuje? Može neka životinja. Ili duhovi. Milo! Lola i Ksenija su mislile da su im lepo vratile za ono prisluškivanje. Ali ono što nisu znale jeste da je rat sada zaista počeo. Velike. E pa vidjet ćete kako će vas ove male bezobraznice pobediti sutra. Malo sutra. A onda je došlo i to sutra. Dan omiljenih štafetnih igara. Thank you.
tri, četiri, sad! Bezobraznica, ne volimo nepoštenu pobedu. Ma dajte mi taj trotinet. Hvala vam što ste nam pomogle. I izvinite za ono ranije. Izvinite i vi. Dosta priče. A sad, do cilja! Tako su ove četiri sestre shvatile da je od igranja protiv drugih mnogo lepše igranje sa drugima. Zato su naredne dane provodile skupa, a njihova dva kluba spojene su u jedan novi. Klub malih i velikih bezobraznica.